Dobro jutro. Narednih 5 minuta posvetit ćemo savetima iz oblasti zdravlja kao i zdravom načinu pripremanja hrane. Za sve one koji nemaju dovoljno vremena za kuvanje, što zbog savremenog brzog načina života, što zbog obaveza, idealno rešenje je Rozmarino Express lonac Thermoflow sa kojim ćete hranu skuvati izuzetno brzo, a pritom ćete uštedeti čak 70% manje energije. Zato ne propustite jedinstvenu priliku i kupite ovaj fantastičan ekspres lonac po sniženoj ceni od 50%, a to traje samo još 3 dana. Ekspres lonac ili parni lonac je kuhinska posuda u kojoj se hrana kuva pod pritiskom. Glavne prednosti ekspres lonca su brže pripremanje hrane, uštede energije, kao i očuvanje hranljivih sastojaka, ukusa i arome namirnica. Za sve vas koji tokom radne nedelje nemate vremena, tokom vikenda u ekspres loncu možete pripremiti nekoliko jela i zamrznuti u manje plastične posudice koje ćete odmrzavati po potrebi. Trud se isplati jer dobijete super brzo i zdravo jelo nakon povratka sa posla. U ekspres lonac ubaciti meso i povrće narezano na kockice. Kada se meso i povrće skuvaju, izvaditi meso, a od povrća sa štapnim mikserom napraviti potaž. Vratiti meso, posoliti i pobibiriti po ukusu. Potaž rasporediti u plastične posudice, ohladiti pa zamrznuti. Takođe možete napraviti sve bez mesa i tako ćete dobiti zdrav vegetarijanski recept. Ekspres lonac zaista štedi i vreme i energiju, a da ne pričamo o ukusu koji je bolji, intenzivniji, kao i to da se sačuvaju skoro svi vitamini iz povrća. Što se hrana duže kuva, uništava se više hranjivih materija. Jela pripremljena u ekspres loncu nude više hranjivih materija nego jela koje se duže kuvaju u običnim tradicionalnim loncima. Zato iskoristite popust od 50% koji traje još samo 3 dana za kupovinu Rozmarino Thermoflow ekspres lonca.